Доброе утро. Good morning, народе. Доброе утро, добродошли još jedan vlog. Upravo sam otvorio oči. Mladi gospodin. Uopšte ne znam da li vi njega vidite. Lukiću. Dobro jutro. Dobro jutro. Posteljina crna, on crn, išće se ne vidi. On još uvek malo spava. Spavaš? On je najveća maza sam ujutru. Mislim, volio se mazati preko dana, ali ujutru smo baš onako raspoloženi za maženje. Idemo da kuvamo kafu i krećemo još jedan dan. Inače, 8:00. Evo doručak. Želiš možda jednu plazmicu da poručkiš? Izvali. Ništa mu slađe nema osim plazme ujutru. Inače, ovo baš nije neki doručak za hvaljanje, ali... Trenutno, okej. Pijemo kafu. I onda... Idete sa mnom na trening. Ja idem u teretanu, imam trening. Kad završimo trening, idemo dalje. Onda se vraćamo da radimo u salon. Super stvar je da ne pada kiša. Da li ti već poja? Super stvar je da ne pada kiša. Tako da neću morati da vozim po kiši. Juče je padala ona očajna, najgora moguća kiša. Ona sitna. Kako ste mama čini ovo vreme? Ja, od kad se ovaj sat pomerio, sam se pomerio. Znači, uopšte ne mogu da dođem sebi. I objavio sam na Instagramu, za sve vas koji možda nas ne pratite na Instagramu, to jest ne pratite me na Instagramu, hair-beauty-house. Objavio sam juče na Instagramu jedan zanimljiv story, o kom ja razmišljam ceo bogovetni dan. Inače, radi se o tome da sam ja juče na Instagramu video post. Neću imenovati uopšte brand koji je to objavio, niti ko je tačno. Ali, čak sam i na TikToku to snimio. Radi se o tome da sve više i više ljudi pokušava da snima raznorazne tutoriale, što je potpuno legitimno i potpuno okej, da mi ne shvatite pogrešno. Između 2 miliona ljudi koji to rade, 1,5 miliona su izuzetno, izuzetno dobri u tome. Ali postoje onih pola miliona koji, bože dragi, ništa ne rade kako treba. Pritom, se ja jedino tu divim njihovim, eto, njihovoj hrabrošću da izađu tako u javnost bez da uopšte su svesni da to ništa ne valja. Ali dobro. Dolazi post, juče, sasvim slučajno listajući Instagram, nalećem na post koji kaže... Dobar dan. Dobar dan. Nalećem juče na post koji kaže da je poligel ili gel akrilik, kako god akril, gel, šta god vam se sviđa, kombinacija gela i porcelana. Ja se evo i sad iznerviram kad toga se setim. Kog porcelana? Znači, japanskog za tanjire. Kog porcelana? Pobogu, dragi Bože. Znači, ne mogu da verujem dokle su ljudi spremni uopšte da idu, da bi se nešto prodalo ili da bi oni imali posla u svom salonu ili šta god. Dragi moji, odmah da vam skrenem pažnju, gel akrilik je prosto kombinacija gela i akrila, ne porcelana. Smeja sam se juče, jedna devojka ostavila komentar na to, kad sam ja pitao kog porcelana, napisala dinastije Ming, pa verovatno, mislim, onako, finog porcelana za tanjire.
To je strašno. Druga stvar koju sam htjela samo da podelim ovog jutra, pre nego što krenem da pijem kafu i krećemo na trening, spremamo se pa na trening, jeste da se dogodila jedna super stvar, mislim super odlična stvar, ja sam baš oduševljen. Inače ja imam TikTok, i moj lični TikTok i TikTok što se tiče salona. Iako sam ja ona generacija Facebooka, mislim da se mi razumemo, meni je Instagram bilo ono kao živote, evo nešto novo. E, sad je došao taj TikTok i ja sam onako veoma teško uleteo u tu mrežu i nisam sad neko ko tu nešto snime, igra, džuska i ostalo u preteranim količinama. Međutim, objavio sam jedan snimak gde mi je bila moja mušterija, koja je inače moj klijent dok je salon postoji u Žarkovu, dok nije predstavljena Dedinje, znači pre 2 godine. I ona je kod mene bila tada zadnjeg dana, zadnji ili predzadnji dan pre nego što smo se mi preselili na Dedinje. I radili smo pramenovi. Sećam se da je tu pola salona je bila popakovana i mi smo onako žurili, kao daj da uradimo njoj pramenovi dok ne odemo. Ona se meni javlja, zakazuje pramenove i ja kažem nije nikakav problem, eto nismo se videli 2 godine, ona nije bila, ja kažem dobro, čak malo više od 2 godine. I ona dolazi i ja vidim da ona uopšte nije bila kod frizera 2 godine. Znači ti pramenovi su izrasli. A ona je prava šumska mati sa kosom do butina. Ove, skoro. Tako da, postavit ću vam sliku da vidite o čemu se radi. Naime, ja sad snimim taj video kako ona došla i kako je meni fascinantno što ona mene nije varala ni sa jednim drugim frizerom. Mi sredimo njenu kosu, vratimo je pramenove, isveniramo, ošišamo, sve super. I ja to objavim, eto, fore radi na TikToku. I taj video za manje od 12 sati pogleda 30 i kusur hiljada ljudi sa tonom lajkova. Ja sam bio u šocima, ne znajući šta se dogodilo. 30 kusur ljudi. Molim, kako? I onda je jedna devojka napisala u komentaru, to ti je znak da trebaš da se vratiš. Da snimaš za YouTube, eto mene opet. Drago mi je da volite da gledate ove ludosti koje ja snimam. Tako da, nastavljamo sa snimanjem, evo družimo se. Šta da vam kažem? Idemo da popijemo kafu. Ukoliko i vi pijete kafu, napravite sebi jednu i krećemo polako u teretanu. Danas radimo noge. Pošto ja sam treniram, evo već 3. mesec, što se da vidjeti na naslovnoj fotografiji ovog videa, hvala lepo, molim lepo. Ne znam koliko ću moći baš da vam snimim što radim u teretani, nema ko da me snima, ali ćemo namestiti sigurno neki kadar, pa se vidimo ispred teretane. Samo da vam kažem, a šta si sad ti ustao? Ja pričam sa ljudima na YouTube-u, ne pričam sa tobom, ali dobro, ja volim, znam da tebe vole ljudi da gledaju, ti moraš da budeš, sačekaj sad, sedi tu gde si pošao kad o tebi razgovaram. Ja znam da ti želiš da budeš u svakom videu i da ljudi vole tebe da vide i da si ti jedna maza ujutru. Mislim, maziš se ti toku dana, ali pogotovo ujutru. Naime, Lukica je imao rođendan pre neki dan, to da spomenemo, da, sada smo veliki, napunili smo 6 godina, škorpica jedna, 15. novembra je napunila 6 godinica i mi smo to onako lepo, fino proslavili. Luki, da li si srećan što imaš punih 6 godinica? Jesi, pa znam. Može jedna plazmica u to ime. Čekaj da ti damo jednu plazmicu. Stani. Evo, sine. Izvoli. Pa da, sreća, radost. Veliki dečko, 6 godinica.
Završili smo trening. Čak smo bili toliko pametni i nesposobni da sam procenio pogrešno i spustio bench. Stradio mi prst. Ništa strašno, malo smo samo odorali kožu. Dobili smo flaster od divne seke sa pulta. Tako da sad idemo da se sunčamo. Nisam uspio da vam snimim kompletan trening iz razloga što je dosta ljudi u teretani. I samo sam uvati par kadrova. Idemo do moje koleginice ovde u naselju Stepa Stepanović da se osunčamo. Ne sunčamo se, nešto ne tanujemo, samo državamo ovo boje nekih 8 minuta i onda idemo kući da se polako spremamo za današnji dan. Kako sam ga profi parkirao, vidi. Ko bi rekao da sam ove godine položio? Ne znam da li sam vam opšte pokazao, još uvek nisam završio zid. Jedan deo je gotov u principu, ali ovaj donji deo još nije urađen, tako da moram to uraditi do nove godine. Međutim, imam jednu novinu koju sam napravio, a to je akvarijum. Sam sam pravio ovo postolje od... Šta ti je? Sam sam pravio ovo postolje od blokova koje sam klesao, nećete verovati, ali nožem za hleb. I tu je naš akvarijum, to jest moj, i tu su gospođe. Sve su sorte zlatnih ribica i ja ću vam ih predstaviti. Ova kompletno bela je naravno gospođa JK, nijedan akvarijum ne može bez nje. Zatim imamo ovu crnu, to je stoja, zato što je stoja, mislim tako, jel da, crna ceo život. Zatim imamo ovu narandžastu ili vama poznatiju kao zlatnu ribicu, mada su sve zlatne. Gospođa narandžasta se zove Angelina po mojoj mušteriji, zato što ima takvu boju kose. Ova ovde malena i ona druga zlatna su isto lepotice. Ona tamo dole zlatna nam je Zlata Petrović. Imamo Lili i ovo je Bojana. Bojana zato što je mušterija moja išla sa mnom da bira i ona izabrala tu ribicu koja je prelepa. I imamo Đuricu Đubretara. Evo ga Đurica. Đurice Đubretar, ovo je, vidi kako on lepo ume da ispozira, ovo je redak slučaj da se on ove zalepi na prednje staklo, to je Đurica Đubretar. I naravno imamo Puža, kog ja nikad ne mogu da nađem, Pužić je negde, ne znam ni gde, da vas ne lažem, i Puž se zove, evo ga Pužić ovde dole. A jeste, Lujo, mora malo i ribice, ne možeš biti tako ljubomoran. Ti si stvarno ljubomoran kad ja priđem akvarijumu. Ovo je Pužić ovde i on se zove Gari. Kako drugačije nego Gari. Tako da, naravno, oni imaju i ovog gospodina ronioca koji tu roni i slika. Krivi toranj, naravno, Titanik, kako bez njega. Tako da imamo jedan divan akvarijum u salonu koji krasi salon. Jeste, i ti tvoja loptica. Mogu li dobiti lopticu? Može loptica? Ne. Htjela sam da vam se pohvalim da mi je ovo zelenilo jako lepo ide, to jest napreduje. Izuzetno sam zadovoljan. I tu imamo moju koku koja visi, koja je kupljena u Čileu kad sam ja bio na brodu. Tako da eto, salončić je tu, sve je tu. Spremni sam za rad, čekamo prvu mušteriju, radimo korekciju noktiju, vidjet ćete. Vreme je onako, šta znam, Bogu zaplakati. Ali dobro, ajde, nije tako strašno. Može i gore. Jel tako, Lukane? Lepoto, moja najlepša. Stigla je prva gospođa. Daj mi drugu ruku. Jel moguće da nigde ništa ne fali? Nigde jela nisi. Nije bilo stresa. Vidi. Svi su tu, nisu okrenjeni. Ona inače obožava da ždere ovde sa strane. To redovno pojede. Ali, boga mi, ponosan sam na tebe ovaj put. Radimo oblik, isti. Da, isti oblik, samo malo skraćujemo ili ne skraćujemo? Skraćujemo. I radimo boju koja se zove Deep Purple, a uopšte nije Deep Purple. U stvari je kraljevsko tamno plavo, vidit ćete posle. Tako da se bacamo, skidemo ovaj kompletan materijal i... Idemo korak po korak. I evo ga,
Uradili smo noktiće u toj tamno plavoj boji. Znači, to vam je ta neka boja, kako bi je uopšte nazvali, možda je to deep purple, kako oni zovu, mada meni uopšte ovo ne poče na deep purple. Ali eto ga, noktići su odlični, ona je veoma zadovoljna, ja je vidim za mjesec dana na korekciji. U iščekivanju sljedećeg klijenta na korekciji, to sam da vam pokažem šta sam sve kupio. Naime, vi koji pratite moj kanal znate da ja imam crne kugle. Ove godine dodajemo zlatne kugle. Kupio sam neke kutije i naravno kupio sam druga ćoravog. Još jednog druga ćoravog, da onaj prvi drug ćoravi ne bude, da kažemo, sam. Tako da će ovaj ćoro ćoravi da ima druga. I pošto on može da se spusti da bude niži na nogicama, a može da bude i viši kada mu podignete nogice, onda sam ja njemu kupio još jednog malog druga ćoravog, koji će njemu da pravi društvo. Tako da, i kupio sam im ovaj divan svećnjak da mogu da se druže. Neko je stigao, mislim da je moj ručak. Jeste stigao ručak, današnji meni. Moga ručka je pileća tortiljica. Tortiljica. I pomfrit. Da, prijetno ljudi, idem da ručkam. Stigao nam je i posljednji klijent za danas. Prethodne noktiće vam nisam snimio zato što gospođa nije želela da se snima. Radili smo badem kratki. Ali ovo će vam biti znatno interesantnije. Naime, ovo je gospođa koja ima veoma retku lepu kosu, što bi mi rekli. Ali, s druge strane, mi njoj taman utrefimo lepu boju i onda ona nastavi sama da se farba i završi u crnom. I onda mi tako na par mjeseci sad izvlačimo tu crnu, opet iz njene kose i opet stavljamo neku lepu boju i tako ćemo opet. Ona će opet da se vuče u crno i to je to. Imamo zamisao sljedeću. Gore vučemo pramenove koji će biti crveni. Ostatak ovom moramo da skinemo blanšem, da izvučemo ovu crnu u neku smeđe, čokoladnu nešto. Onda mašinicom skidamo skroz ovaj deo i pravimo jednu modernu frizuru na napred. Tako da biće super brown sa crvenim pramenovima i znatno kraće. Nanijeli smo blanš na delove kose koje posvetljujemo. Nismo radili od korena, jer koren je dosta sedi svetliji, jer je samo jednom farban. Ja sam ovo ručno naneo prstima po sekcijama i naravno prednji deo smo stavili folije, tako da sad čekamo sve to, peremo pa ćemo polako dalje. Ista gospođa se samo prebacila ovde, radimo korekciju. Inače, ovo je čist primer da vi možete da vidite da nisu svi klijenti sa savršenim nokatnim pločama i laganim za rad, da vam je sve tako lagano. Naime, obično ovakve zanoktice, mislim, ona voli malo da glaba po zanoktice, mene sam ništa da kažem, ja sam bio mnogo gori od nje. Ovakve zanoktice vama deluju jako tvrdo, međutim je to mač sa dve oštrice, one su jako osetljive. Pritom je nokatna ploča izuzetno velika, a pritom ona ima alergiju na 99% materijala, tako da sam mi otkrili jedino da je akril odgovara. Jer dosta devojka koja ima alergiju, kada postavi akril, u stvari te alergije nema. Ovo što ovde vidite, to je bio ručak, užina, glavno jelo i dezert. I sad mi skidamo ovo i radimo u principu kratke do živca skraćene nokte. Trula višnja, brown, to je to što ona generalno voli. Ovo smo eto probali i drago mi da su svi opstali na mesto u ovoj boji. Skidamo materijal pa ćete vidjeti posle kako to izgleda. Pripremili smo noktiće i isekli smo zanoktice. Sad ćemo još jednom da poguramo zanoktice, stavljamo pripremne tečnosti i bazu i postavljamo novi akril. Sad je mala lisica u noći. Sad ćemo da osušimo ovo i da izvučemo u folije crvene pramenove. Koristit ćemo Revlonissimo 6666 što se tiče crvene, a što se tiče ostatka kose,
Tu ćemo ići na 7-7, pokazat ću vam, to je neka toplije brown nijansa svetle čokolade, nešto na taj fazon. Pa ćemo da vidimo šta će onaj dalje i kako će raditi. Tako da sušimo kosu, nanosimo folije crvenih pramenova, ostatak kose farbamo u svetlo smeđe. Evo ga, završili smo. Dobili smo tu neku plavkastu boju. Na kameri izgleda znatno svetlije nego što je u stvari uživo. Uživo je neka smećkasta, ovdje mi nešto sve djeluje plavkasto. Ove, još išali smo se, kako ste vi to zvali u mladosti? Patkov rep, da, patkov rep, ovo tu nazad. Ove, i sad je to njoj strašno čudno što polo obrijene glave, gospođa, ali nema veze, će se navikne. Tako da, eto, ove, u principu to je to. Ove, da, promjena. S obzirom što smo imali ono crnilo, ovo mi se baš dopada. I nisi više mala lisica u noći, kao da nisi imala para za blanš, pa se blajhalo samo hidrogenom. Tako da, sad izgledaš topić. Bravo. Evo nas, završili smo noktiće. Stavili smo Gel Lack Red Moscow. I on ima u sebi sitan šimer, što ona do sada nije radila. Ovej, sredili smo zanoktice koliko smo mogli i namazali smo ton ulja i sad ja kao što uvijek njoj kažem nemoj ručkiti više, ali je ona dodala da to nije samo ručak, večera, užina i glavno jelo, već je to i ono što mi stalno vas opominjamo, a to je nemojte da sređujete kuću bez rukavica, perete sudove, ali gospođa voli do mesta sa bez rukavica i voli svašta nešta, tako da... Ovej, ali dobro, okej, meni je bitno samo da ona ima super nokte i da to stoji njoj, tako da, i da nemamo nikakvu alergijsku reakciju. Gotov dan, narode! 9:15 je, ja sam istuširan u pidžamici, spreman za odmor, bio je cool dan, u stvari. Između ostalog, ono što vam nisam snimio jeste da je bio veterinar i Lue dobio dve boce, ove, pošto imamo neku mukicu sa stomakom koju mučimo, tako da imaće svoj kontrolni, gledam u njega, zato gledam dole, imaće svoj kontrolni pregled sljedeće nedelje, kad će doći čika veterinar na kontrolu, ali sve je okej. Tako da taj deo nisam snimio i zaboravio sam da vam snimim boju koju smo radili na kraju od Inebrija, ali u pitanju 7.7. Žao mi je što u stvari ta kosa na snimku ispala potpuno drugačije. Mnogo svetlije nego što uživo. Uživo je brown čokoladna sa crvenim pramenovima, a na snimku je plavo, žuto, nešto što uopšte u prirodi nije tako. I mi smo umrli od smeha kad smo gledali snimak i bili kao, ne, to uopšte nije ta boja koju vi vidim uživo. Ali kamera je to tako dočarala šta da se radi. To je to, uživajte u svom, da kažemo, popodnevu, jutru, večeri kad god gledate ovo. Ja sad idem da odmaram, hvala vam na gledanju i vidimo se u sljedećem videu koji izlazi za nekoliko dana i siguran sam u stvari da će biti svima vama zanimljiv zato što sledi dvodnevno kićenje salona. Biće jako uzbudljivo, biće jako super. Jedva čekam da snimim taj video. Vidimo se u sljedećem videu, hvala vam na velikoj podršci, hvala vam još jednom što pišete komentare i što vidim da želite da se vratim, da redovno snimam. Tu sam, ne zaboravite na like, share i subscribe. Veliki poljubac od mene i naravno veliki poljubac od Luje. Poljubac? Hoćemo da damo poljubac? Hoćemo? Poljubac. Vidimo se, ćao!